Da. Pa mi ga menjamo 10 godina, ono i dalje isto. Prema tome, pusti da menjaš ministarstvo, daj da menjamo sebe. E sad, što se tiče nekih drugih stvari... Ja ću samo kratak presek, hoćeš ti? Da, gledam koliko ne. Sati još. Da, trebalo bi. Kratak presek, znači, samo 15, da, možeš ovim posle pauze. Ne, nisi sad. Da, znači, mnogo ima pozitivnih, a manje negativnih stvari. Već smo zaključili, internet je sad skoro svima dostupan i možete da radite i vi i deca i kod kuće i u školi. I to je jedna prednost. Druga vrlo bitna prednost je što imamo objektivnost. To je sada ja mogu stvarno da tvrdim, jer sam radim u gimnaziji koja je 90-ih bila na udaru, mamini, tatini, sinovi, moram to da vam kažem, kad pričamo i o ministarstvu prosvete, i pričalo se da se mnogo ocena daje nepravedno, odnosno da ima puno veze i vezica. Jedan sam od boraca koji je tražio da sve ocene budu javne, transparentne i tako dalje, i kao razrednik, kad sam prihvatio razredno starešinstvo, sam se trudio to da radim. Kroz ovo što ste čuli, kroz ovaj Moodle i sistem za elektronsko učenje, deci je mnogo jasnije da su ocene objektivnije, da su pravednije i tačno znaju šta treba još da pređu, odnosno da dorade, da bi zaslužili možda veću ocenu, i tu je mnogo manja pobuna ili otklanjuju se razne nedoumice. S druge strane, iz drugih predmeta, sad je to najava druge teme, kada dajemo periodično na uvid roditeljima ocene, i tačno i iz ostanke, onda i oni imaju neku bolju situaciju, i tu se posle, verovali ili ne, posle nekih 6 meseci se skroz spušta priča. Naravno da i dalje ima nameštanje ocena, ali to je u mnogo manjoj meri, popuštanje i tako dalje, ne mogu da kažem nameštanje ocena, ali to je u mnogo manjoj meri od one koje se priča. To ne može da dođe preko noći, mora da postoji dobra volja, mora da postoji organizacija i mora da postoji neki softver koji će vam omogućiti da deci i roditeljima periodično dajete ocene. Mikica je radio nešto na tome, nije hteo da priča, ja bih mu dao 5 minuta umesto njega reč, a posle toga jedan novi projekat, mislim da je dobar, ono što smo do sada videli, i voleli bi da čujemo to, pa ćemo malo praviti mesta za gosti iz Aleksinca i za Mikicu, da oni mogu da zauzmu ovaj laptop. Eto, to je to. Hvala. Što će cilje izlaziš, a? Da. Pa da mogu, može Laza da proće. Laza će... Ne, posle će pauza za pitanje. Ja mislim da... Jer imate samo malo, jer imate na vašem laptopu ili na mrežu. Da je onda uključi laptop sve... Dok Mikica priča. Dok Mikica priča, daj.